Projekat Misli svojom glavom obrađuje temu medijske pismenosti kod srednjoškolaca. Za realizaciju ovog projekta Udruženje žena LAV od gradske uprave dobilo je oko 100.000 dinara. Mislim da je medijska pismenost tema kojom bi trebalo da se bave ne samo lokalno nego nacionalno, znači u ovom momentu, jer je medijska pismenost i najmlađe populacije, ali i ljudi u celini, znači na veoma niskom nivou. Ali da ne širim, znači sada igru, mi smo zamislili, obzirom da se ovo finansira iz lokalnog akcijnog plana za decu, jer je to javni poziv bio, javni konkurs, naša ciljna grupa su bili srednjoškolci, jer mislimo da u tom nekom periodu treba izgraditi kod njih treba im neka saznanja dati o tome šta je medijska pismenost, šta je uopšte pismenost, da tako kažem. Ne kažem da su oni nepismeni, ali medijski jesu, jer ne razumeju informacije. U okviru projekta organizovane su radionice. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, srednjoškolci će biti podeljeni u nekoliko grupa. Čekali smo da počne školska godina, da se oni malo uhodaju, obzirom da sada idu i online i uživo i već ne znam kako sve se snalaze u školama, tako da je na profesorima sa kojima smo kontaktirali da odabiru svoje učenike. Da su uključene sve škole iz Pirota? Sve srednje škole smo kontaktirali. Većina profesora su nam rekli da će naći, znači učenike, mada kažu da su totalno neaktivni sada posle ovolike pauze, treba ih naučiti, treba ih na neki način stimulisati da se aktiviraju malo i na nekim drugim poljima, ne samo što se tiče obrazovanja ili tako onog vezanog za školu. U radionicama koje će biti organizovane, polaznici će učiti osnove novinarstva, upotrebu i zloupotrebu medija, a posjetit će i našu medijsku kuću.